Savet za bezbednost saobraćaja opštine Kovačica i opština Kovačica sproveli su konkurs na temu Šta znaš o saobraćaju. U skladu sa tim, doneti su rezultati konkursa po kojima su mališani osvojili nagrade. Nagrade su dodeljene u sredu, 23. decembra, u Skupštinskoj sali Skupštine opštine Kovačica uz sve preventivne mere. Konkurs je protekao dobro. Dosta je stiglo radova, što smo naravno i očekivali, jer znamo da su naša deca vredna, kreativna i da će se uvek odazvati, što nam je izuzetno drago. A s druge strane, morali smo da izaberemo najbolje. Žiri je bio tu da izabere ko će dobiti nagradu od tih toliko radova koliko je stiglo. I eto, sad su došla deca da preuzmu zasluženu nagradu. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Kovačica pobrinuo se da obezbedi i prigodne nagrade. Prva nagrada u kategoriji pojedinci je kaciga koja je namenjena za bicikliste. Druga nagrada je merač brzine za bicikl, a treća nagrada je brava i u kombinaciji sa svetlom. A imamo i kolektive. Za kolektivo smo pripremili neke društvene igre koje imaju veze sa saobraćajem. Aktivnosti Saveta za saobraćaj lokalne samouprave koordiniše Agencija za bezbednost u saobraćaju. Te aktivnosti su spremne i za narednu godinu. Savet za bezbednost u saobraćaju se trudi da u saradnji sa Agencijom za bezbednost u saobraćaju, koja je pri ministarstvu našem državnom, i trudimo se da ih sprovodimo tako kako nam daje smernice neko ko se bavio istraživanjem, neko ko radi na tome da vidi gde su kritične tačke, šta se to u stvari u našoj opštini dešava, zbog čega dolazi do saobraćajnih nezgoda, i oni nam daju smernice. Mi planiramo za svaku godinu, imamo plan rada saveta koji nama oni daju odobrenje. Znači, i na osnovu tog plana mi sprovodimo te aktivnosti u cilju sprečavanja saobraćajnih nezgoda. Naš je cilj negde da te saobraćajne nezgode svedemo na nulu.